Dobar ljudi, u današnjem videu radimo 10 anime likova, tj. Pardon, 5 anime likova koji me najviše nerviraju u svim animeima koje sam pogledala. I za većinu njih nemam objašnjenja zašto me nerviraju, samo prosto ne znam, samo me nerviraju. Tako da, krenemo! Prvi anime, to je prvi anime koji me stvarno nervira jeste Regi. Ne znam zašto, ne znam kako, ali jednostavno njegova sama pojava me nervira. Znači ja ću samo da kažem anime koji me nerviraju, ali nemam razlog zašto me nerviraju. Prosto su iritantni. Anime koji me definitivno najviše nervira jeste Volt. Ne znam zašto, ali prosto on me toliko nervira. Ne postoji razlog zašto me nervira, samo ga ne volim. Prosto to je tako. Svi koji me definitivno nervira je Sakura. Sve nervira Sakura, ali za mene jednostavno ne postoji razlog zašto me nervira. Prosto me nervira, prosto mi je previše iritantna. Ne znam zašto, prosto uvijek tako... Uvijek je tako sadness i useless. Ne postoji razlog zašto me toliko nervira. Idemo dalje. Sljedeći anime koji me jako nervira je Midoriya Izuku, to je Death. On mene, ne postoji razlog, jednostavno za sve ove anime likove koje kažem, ne postoji razlog zašto me nervira. Ali jednostavno on me nervira zato što je tako... ne znam. Jednostavno, on je dobio svoje moći i samo se potrudi da bi ih dobio. Svi ostali su i Deku je, kako se zove, ima svoje moći od uvek i, ne pardon, Deku ovaj, Bakugo je od uvek, ima svoje moći, uvek se trudio. A on je dobio svoje moći od Avmajta, jednostavno, to mi je malo jadno. Ne znam zašto, prosto, ne volim ga. Poslednji za danas je Barda iz Del Torre. Ne znam zašto, ali jednostavno on je toliko odrasao, toliko je glup, na toliko načina je glup. Ne znam zašto. Jednostavno, pod njega lik izgleda kao, ne znam, kao naučni genije.